Dobrodošli svi nazad na kanal Spoznaja 369. Svaki video ima engleski titl. Ako vas zanima, u ovom uglu ovde, meni levom, vama najvratnije desno, se nalazi CC da možete da pratite sadržaj i na engleskom jeziku. Ako vam se sve ovo dopada, zapratite, stavite like, to pomaže radu kanala i jednostavno reciprocitetu moje energije i respekta prema onome što ja radim za vas, a radim od srca. Znači, taj mali like je jedan samo ekvivalent reciprociteta da vi prepoznajete moj trud i rad i da to znači to. Današnji video su mali podsjetnik, imala sam mnogo toga. Započete promene. Malo smo već pričali o tome, rekli smo da mi ljudi na planeti Zemlji činimo svest, celokupnu, znači kao ljudi činimo prvo celokupnu svest. Onda se to posle spušta na polove, žene, sve žene kao žene, muškarci kao muškarci. Vraćamo se na arhetip Adama i Eve u dva pola. Onda činimo i svest po nacionalnostima ili kolektivu gde smo došli, da li smo rođeni u određenim zemljama i nosimo tu nacionalnost. Znamo da su neke jače, neke su slabije u tom nekom poređenju. Onda se to isto može posle podeliti na religije na koje smo podeljeni, odnosno na veroispovesti i tako po redu. I znamo isto tako da kada se vraćamo ovde, dolazimo po nekom određenom zadatku i da sve to zaokružimo mi ljudi na planeti Zemlji koji jesmo trenutno ljudi, kako stvari trenutno stoje, dok se ne spuste ovi neki tamo vanzemaljci ili šta god. Smo još uvek samo mi ovako kako jesmo. Pričamo u osnovi, kako smo nastali i kako smo ovde dospeli. Kao ljudi na planeti Zemlji nećemo ovog trenutka zalaziti ko je bio pre nas, kako je bio pre nas ili obrnuto ko dolazi posle nas, ali rekli smo da mi kao ljudi na planeti Zemlji činimo jednu određenu svest. I to je na jednoj određenoj frekvenciji. Mi imamo svoju evoluciju ovde i došli smo jednim određenim zadatkom, odnosno prostim zadatkom, da podignemo tu svest i izabrali smo u tom jednom trenutku dolaska kao ljudi u ta dva pola, izabrali smo baš ovu našu divnu planetu ovako kakva jeste. Neću opet ovog trenutka da zalazim u druge planete, u druge galaksije, da li negde ima života, da li ne, da li na nekim drugim densities ili frekvencijama zgusnutim ima ili nema, da se zadržimo samo na ovom trenutku i na ovoj promisli zbog koje smo došli. Samim tim onda možemo reći da imamo taj energetski pečat svesti kao čovečanstvo i da imamo svoj neki put, da imamo svoju svest, da imamo svoju evoluciju, da imamo svoj zadatak, da ima neki početak. Taj početak može da se vrti, rekli smo, kroz reinkarnacije, da dolazimo i dolazimo dok se sve to nešto ne počisti, ne preobrazi, ne promeni ili kako god ne nauči lekcija. Isto tako smo rekli da planeta Zemlja, neovisno o nama, ima svoju evoluciju. Sama planeta kao planeta, naš najveći prijatelj, naša majka, naš najveći domaćin ovde, koja je savršeno nas ugostila, koji smo odlučili da dođemo ovde, pruživši nam sve. Prvo što smo došli u ovakvom telu kako smo formirali, kako smo želeli da dođemo, sa ovom anatomijom, sa ovim uslovima za život, ne znam, najbanalniji su mi uvek najbolji su mi najbanalniji primjeri, ono što je očigledno da bi što lepše mogla to da objasnim.
Znači, telu treba hrana, treba mu vazduh, ne znam, treba mu svašta nešto da bi preživelo. I Zemlja, planeta je to sve nama beskonačno pružila u ograničenim količinama. Znači, po tom nekom konceptu na planeti Zemlji nikada ne bi trebalo da bude glad, žeđi još manje, zato što to jednostavno je, kada smo mi dolazili, tako je isplanirano da sve to jednostavno bude, da možemo da upotrebimo. I u skladu sa prirodom mi savršeno funkcionišemo, zato što mi jesmo deo te prirode. Isto tako smo rekli, znači, da planeta Zemlja sama za sebe jeste živo biće, da ima svoju evoluciju. Isto tako, ovog trenutka nećemo zalaziti ko je pre nas bio, kako je to bilo, koliko se puta zamrzavalo, odmrzavalo, ko će biti posle nas. Znači, te komponente ćemo ovog trenutka nekako da odvojimo. Planeta Zemlja je jedna, mi kao svest ćemo biti druga, ali smo opet trenutno sjedinjeni zato što ovog trenutka mi funkcionišemo zajedno. Mi sa svojim zadatkom, Zemlja kao neko ko nam je pružio šansu da taj zadatak u ovom trenutku odradimo. Ako ste primetili naziv videa, mislim da će ostati tako nekako započete promene, kako Zemlja ima svoju evoluciju, mi smo birali da u tom određenom trenutku ove konkretno evolucije budemo ovde prisutni. Vidite, znači, da se vreme promenilo, da se ubrzalo, da što manje vremena imate u jednom danu koji je trajao 24 sata, jer realno mislim, ne znam kako bi to moglo da se izmeri, da ovaj dan više ne traje, ako se ja pitam 24 sata, da traje mnogo manje ili obrnuto, negde se nešto ubrzalo, da iako traje 24 sata to ne izgleda tako, nego izgleda ubrzano. I uopšte sve se menja. Menja se svest ljudi, to je očigledno. Prošli smo sve te neke faze 2019. 2020. Prolazimo ovu individualizaciju sa ovim mobilnim telefonima i tako dalje, sa nekim pametnim telefonima, sa robotima, sa valutom koja će biti ovakva, digitalna ili onakva, sa biometrijom koja se sve više forsira kao otisak naš. Znači, mi ćemo se kao ljudi, ako ovako nastavimo pretvoriti, pa ne znamo što da kažemo, jedan broj, više nećemo biti ni broj. Jednostavno nas neće biti na jedan taj donji negativan način. Cijela zamisao i jeste da jednog trenutka nas na planeti Zemlji više ne bude, ili da to bude zaista neki raj na Zemlji, da to bude neko zlatno doba i da se sve to menja, ali onda to nećemo biti mi u ovakvoj formi, bit će neka druga vrsta, zato što planeta Zemlja ide isto kroz svoju evoluciju. Znači, zamislite da ste došli kod nekoga u goste, to mi je najlakši primer, i sada što god se dešava u njihovom domu, a vi ste tu prisutni, vi ćete biti nekako pod uticajem svega toga. Znači, ako to bude nešto super veselo, vi ćete biti deo toga, ili obrnuto, ako to bude neka galama ili svađa, vi ćete biti deo toga. Dok naravno ne odlučite u što nećemo zalaziti da to napustite i tako dalje. Tako i ovo, nama nema napuštanja planete Zemlje. Mi smo odlučili da se baš u ovom trenutku tu zadesimo i vidimo da su ogromne promene nastale. To svako ljudsko biće može da kaže da se nešto dešava. I sve više čujete da ljudi kažu više ništa nije kao pre, više nikad neće biti ništa kao pre, zato što smo svi na jednom određenom nivou svesni tih promena. Planeta Zemlja ide kroz promene, podiže se svest na planeti Zemlji. I sad zamislite kao neki snop svetla koji sve više pada na to i da li smo mi spremni da otvorimo se i da se prepustimo da se ta sve zaista podigne. To su ta vremena koje dolaze i da doživimo jedno to čuveno, kao što vidite svuda, zlatno doba gde će sve biti bezuslovno, puno ljubavi, puno sarađivanja između ljudskih bića, moći ćemo jedan prema drugom da imamo pravu saosećajnost, jednostavno jedno zlatno doba, ili obrnuto,
pašćemo u te niže sfere u nemoći, znači da propratimo tu evoluciju i onda najverovatnije na taj jedan drugi način ćemo nestati. Rekli smo, znači u svakom slučaju nestajanje, sad bitno je iz koje te baze, da li iz te donje ili iz ove prosvetljenje, možemo da nazovemo da bi objasnili više. U svakom trenutku, nešto sam drugo htjela da kažem, u svakom slučaju vi te promene vidite. Od koga zavisi da li ćemo mi propratiti? Rekli smo opet da ako i mi nestanemo u bilo kom slučaju, planeta dalje vrši svoju evoluciju i da mi ne možemo bez planete Zemlje ovog trenutka dok ne završimo tu svoju misiju kao ljudi. Kako god je završili, opet kažem, može da se dogode dva scenarija zbog tog polariteta. I obrnuto, znači Zemlja ne zavisi nikako od nas. Ona je totalno, bez obzira što smo trenutno povezani i u sklopu, ona nikako ne zavisi od nas. Planeta Zemlja itekako može bez nas. Čak što više smo imali primjer kad smo sedeli kući 2020. da se ona čak i pročistila, da se priroda pročistila, znači bez ljudi planeta bi možda doživjela neku vrstu, bio je skoro jedan jako lep video na tu temu, kratki, šta bi se desilo, ne znam, nestalo bi struje, nešto bi se to malo poremetilo, bilo bi možda neko nevreme ili šta god zbog tih svih onda poremećaja, prvo i naših između ostalog, i jednostavno u jednom periodu planeta Zemlja je krenula svoju regeneraciju, ali kažem šta bi bilo sa nama u tom trenutku. Tako da moj kanal Spoznaja 369, zapratite ga ako vam se ovo sve dopada, jedan sasvim drugačiji uvid. Znači, moj kanal nije zasnovan ni na kakvom crnom dobu, apokalipsi ili bilo čemu. Biće nam onako kako smo zaslužili. Moj kanal je baš na tome zasnovan. Kako se seje, tako žanjemo. Ne znam kako što prostije toga može da bude. S tim što mi ne možemo da uzmemo odgovornost na time, nego nam je uvijek neko drugi odgovoran za sve, pogotovo ako nam se loše dešava. Tako da je jako bitno ispratiti, jer mi smo birali da u ovom trenutku, svi koji smo trenutno ovde, jako puno ljudi je napustilo planetu, to smo vidjeli 2019. do 2020. Po astrološkoj simbolici mislim da će još jedan talas ili broj napustiti, pod kojim okolnostima ne znam, vidjet ćemo možda kao efekat 2019-2020. Ili nekom drugom. Ne mislim, astrološki sam pričala, ako vas to zanima, imate pod playlistom, imate serijal astrologije i tu je u jednom videu, ja mislim, kad sam rekla one 3 planete bitne, koje ja smatram da su bitne, sam rekla da ne verujem da će biti više zatvaranja, možda bude prava, kako bi rekla, epidemija nečega. Nažalost, bit će još vremenskih nepogoda. Da li su ono stvarno prirodne i prave ili su veštački izazvane, to sam vam rekla i kad je bio onaj veliki zemljotres. Nekako nam se energija, baš u ovom vremenu, kao u ovim započetim promenama, energija nam se lako iskrade negde. Što manje se baviti da li je isto nešto iz teorije zavere, da li je nešto zaista pravo ili nešto nije pravo, da li je priroda odlučila taj zemljotres ili nažalost ovaj požar i tako dalje, ili obrnuto je čovek nekako uspeo to nekim novim moćnim oružjem u oba sva 3 slučaja da izazove. Vidimo isto neki uragan ka Kaliforniji, što nikada nije bilo do sada. Znači, sve te neke promene, onaj ko strada u toj promeni, to sam tada navela, njemu je sasvim nebitno, ako bi taj neko ko je stradao u promeni mogao da ga pitamo, znači da nekako se odradi taj proces,
kada čovjek strada u nečemu, njemu je sasvim nebitno više da li je to izazvano prirodno ili veštački. Mi nemamo ništa od toga. Zato što nekako, što se manje energetski baviti tim stvarima, to je bolje za nas, jer vaše je da ne budete na toj frekvenciji da ćete stradati ukoliko vam naravno nije suđeno u tom trenutku da stradate. Ima svega pa malo. Kažem, moj kanal je sasvim drugačiji, iz jednog sasvim drugog ugla gleda na sve to isto. Isto tako za ta neka nevremena. Znači, promene su nastale i više povratka nema. Znači, zamislite, to smo rekli dosta puta, kao jedan voz na koji smo svi sada seli i nema više silaska sa tog voza. I on sad ide pravo i još će da ubrza kada se Uran približi čuvenoj nekretnici Kaput al Gol, će vozite kako da ubrza. Kažem, tada bi svi trebali da budemo spremni zaista za jedan preokret koji opet može da bude mnogo dobar, da se zaista sa tim Uranom podigne ta svest ili obrnuto, nažalost, da se prvo napravi haos, jer tako funkcioniše harmonija iz haosa, iz nereda. Tako da nadam se, kažem, u oba slučaja nam stoji ta neutralna, jer mi smo ovde samo da prolazimo. Došli smo na planetu Zemlju samo da prolazimo, a već jesmo večni. Znači, to će sve da se ispira kao kad perete onaj veš, pa ona sapunica nikako da se ispere. Tako smo i mi ovde došli da zaista naučimo tu jednu poslednju ravan, odnosno svetlu i da se vratimo tamo gde zaista pripadamo, gde je duša i ova energija koju mi svako od nas nosi, a svi zajedno činimo jednu celinu, pripada. I onda to opet transformiše negde i negde, rekli smo da je energija neuništiva. Tako da promene su tu, vidite da više ljudi menja posao, da su sad neki novi poslovi, pa neke banke propadaju, pa digitalne valute, pa ovako, pa onako, pa igre sa hranom, bit će hrane ili neće, sve više neka veštačka hrana i veštačka proizvodnja, ali mi smo sve deo toga, mi smo ti koji odlučujemo o tome. Tako da uvijek je taj neki paradoks tu u pitanju. Telo da bi napravilo ascending i napustilo u tom nekom pravilnom isijanju, treba da je što lakše i da je što manje hrane i što protočnija, a obrnuto sad je opet to sa hranom, sad da li je to i veštački izazvano, znači mi nismo mogli sami da idemo na post i da ispostimo i da naučimo taj jedan balans i onda je opet iz tog negativnog dela pokrenuto to na jedan opet loš način, ali gdje ćemo svi mi morati da naučimo i taj deo možda. Tako da je sve nekako pomešano, kažem, vama je nebitno u trenutku kada se nešto desi, kada se prolije ta čaša sa mlekom, što bi rekli u narodu, vama je sasvim nebitno i ko je i zašto je i kako je i da li je namjerno i da li je slučajno. Vaše da kad se tako nešto već dogodi, ako mi već nismo mogli iz svesnog dela da utičemo na to da se to ne dogodi, nego je moralo da se dogodi, vaše je onda samo kako ćete vi tog trenutka da reagujete i šta ćete vi da radite tog trenutka sa time, odnosno kako ćete da zaokružite priču i da nastavite dalje. Pričam ovde o ovom delu gde mi trenutno jesmo. Ne pričam ni o kakvoj petoj dimenziji gde jedno naše telo jeste na petoj dimenziji, ali mi smo i dalje ovde u 3D. To sam dosta stavila akcenat u sopoštovanju ljudima koji non stop priču peta dimenzija, peta. To je super, neko doba vodolije, neko prosvetljenje. Peta dimenzija nema tela, nema ovu materiju, a mi i dalje jesmo, znači jedan deo nas jeste na toj dimenziji, ali ovaj drugi deo nas je još uvek ovde, znači dajmo se malo fokusirati i ovde. Super je peta dimenzija, niko ne može da očeka, svi da čekamo da skroz odemo, znači da celo postojanje sa ovog nivoa vibrira na peti. Znači, jedan deo nas sigurno ovog trenutka vibrira na tom višem nivou, inače ne bi ove stvari funkcionisale ovako. Znači, to viši self, higher self sigurno negde ima i
ne znam koju dimenziju, ne samo petu, ali mi smo i dalje ovde realizovani u ovoj isto. Znači, tu treba isto uspostaviti balans. Znači, imati svest o tome i težiti ka tome, ali da znate da tu više nema onda ove materije, onda više nema tela, a vi svi, mi ovog trenutka još uvek jesmo u tom našem telu, pa pokušajte samo da negde uspostavite taj neki balans između tog, kažem, pete dimenzije i ove gde trenutno jeste, jer nažalost nema tu suda, niti ja nekom sudim, dovoljno je da se okrenete samo oko sebe, a da zaključite da ovog trenutka dosta ljudi kažu sve je završeno, samo treba da se spusti. Super je, ako je završeno pa samo treba da se spusti, hajde nek se spusti, bit ćemo svedoci toga. Ali, kažem, ovog trenutka ako bi se okrenuli oko sebe i videli i vremenske nepogode i ratove, još uvek ima gladnih na planeti Zemlji, još uvek se ratuje na planeti Zemlji, znači baš i ne izgleda, kako bi rekla, da sa ovog stanovišta, ovog trenutka ne izgleda da smo baš nešto mnogo odmakli, ali ajde da verujemo da je sve tamo negde nešto gotovo. U stvari jeste, apsolut jeste. Sad, da li ćemo se još vraćati ovde i na ovu frekvenciju, na ovaj density da to odrađujemo, to je opet relativno. Mislim da baš ovim promenama o kojima pričam, započetim promenama, nam se daje šansa da će celo čovečanstvo, Dolores Cannon, ja sam inače Quantum Healing Hypnosis Practitioner, Dolores Cannon, njene tehnike, mislim da će nam dati u jednom trenutku, će nam se čovečanstvo dati šansa da mi ascend kao celo čovečanstvo, taj energetski pečat što smo došli, i nadam se da ćemo biti spremni za to. I mislim da je to ono što većina ljudi pokušava da kaže između ostalog. Ako vam se ovo dopada, molim vas zapratite kanal, stavite like, pomaže radu kanala, podelite nekome koga ovo zanima između ostalog, ili ako se vama sviđa i nekom drugom, da znate, ja sam veoma zahvalna, pokušavam da ovaj kanal razradim što više. Pišite, javljajte se, imamo zaista polako li sigurno dobija formu, dobija moju formu, jer ja sam vlasnik ovog kanala, dobije baš onako moju promisao, sad se već vidi moja promisao kroz kanal, znači ovo nije samo moj kanal, ovo je vaš kanal. Ujedno da kažem, moj prijatelj radi isto tretmane, radi ih besplatno ako nekog zanima, javite se isto, Put duše na Facebooku. Još jedna gospođa je ponudila da ako nekom zaista treba, da će se jednostavno naštelovati na tu određenu frekvenciju. Znači, ovo nije moj kanal samo, ovo je i vaš kanal između ostalog. Ako neko želi da radi ovako uživo prezentaciju, isto dobro ste došli, dok pokriva, ne znam, dok nije neki Mickey Mouse i Paja Patak u pitanju, dok je u toj sferi nekoj, svakako ste dobro došli, javite se, dogovorit ćemo, snimit ćete isto ovako kao što ja snimam i ja ću to okačiti, bilo koju sferu, što god da znate, što god da želite da podelite, ali kažem, ja filtriram, evo ovo je, ne znam, 70. 80. snimak po redu, i ja ne podržavam energiju, kako bi rekla, koja se vrti trenutno svuda. Ja radim sa jedne druge strane, znači ako hoćete stvarno nešto da pokrijete, želim da kanal ostane na toj frekvenciji, ne želim da mešam, nema potrebe za time, nikakva, ne znam, scenarija ili šta god, ili neka negativnost, ili obrnuto, kad god date negativno, uvek dajte i pozitivno, ili nemojte samo kritikovati problem, već odmah dajte i rešenje za problem, ako je tako situacija. I tako neki koncept, pogotovo ako hoćete nešto da prezentujete, neku vašu tehniku ili nešto što je vama pomoglo u životu, izvolite, javite se, imate ovde uvek otvoreno mesto, dogovorit ćemo se, snimit ćete i ja ću samo raditi upload kao što radim za sve ove videe. Bilo šta da je u pitanju, da je u svrhu isceljenja ili da nekom može da pomogne, na tome se ovaj kanal bazira. Spoznaja 369, crtica Know Thyself,
prvo spoznaj sebe i time si rešio zaista sve. I to je najteže. Mi se varamo ako mislimo da sebe znamo. U dosta prilika se pokazalo da se ne znamo, da ne poznajemo sami sebe. Eto, toliko za ovo javljanje. Kažem, vremena su već neovisno o nama krenula. Na nama je da mi budemo u koraku jednostavno sa podizanjem svesti. Puno pozdrava svima i vidimo se u sledećem videu.